Alternativni vod za sela na kružnom putu, rešavanje problema vodosnabdevanja meštana sela Jalbotina, samo su neki od poslova na kojima se radi u Pirotskom vodovodu. Ono što očekujemo to je određivanje nadzora od strane železnice i proboj prolaza ispod pruge, znači alternativni vod vodovodni prema selima na kružnom putu prema Poljskoj Ržani. Znači želimo da imamo još jedno alternativno snabdevanje za sva sela na kružnom putu, tako da tu čekamo sada jednostavno kada odrede nadzor da krenemo sa radovima i tamo. Ono što je možda po obimu i gde mi nismo direktno angažovani, to je selo Jalbotina gde očekujemo, kažem, ovih dana, zbog leta se sve to malo oduzilo, određivanje lokacije za istražni bunar, znači selo Jalbotin ima problema sa vodosnabdevanjem, želimo da njima pomognemo, znači tamo će tokom jeseni biti radova. Alternativno izvorište pijaće vode za Pirot je Sarlah. Ispitivanja su redovne i rade se u saradnji sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda. Redovna su i uzorkovanja vode. Prošle nedelje smo ovde imali ekipu iz Batuta koja je uzimala uzorke vode. Znači, propisi nalažu da u svakom godišnjem dobu, znači jednu godinu dana to traje, dve nezavisne laboratorije moraju da uzmu uzorke. Mi smo to uradili prošle nedelje. Znači, još jednom ćemo to morati da uradimo u jesenjem delu i vratu u decembar zimski. Time bi završili taj godišnji ciklus kada je provera kvaliteta vode u pitanju, iako su dosadašnji rezultati bili svi dobri. I tek onda možemo da planiramo za sledeću godinu izradu projektne dokumentacije, pa možda i radove, da bi tih 30-35 litra u sekundi priveli nameni. Ekipe vodovoda ovih dana završavaju novu vodovodnu mrežu u Krupcu. U izvoru se radi i vodovodna i kanalizaciona mreža. Nastavlja se i zamena vodovodne mreže u ulicama u gradu. Nikolić očekuje da će do kraja godine biti realizovane sve planirane investicije. Svake godine mi imamo nešto preko 50 miliona, kao i ove godine što je u planu. I kažem, ajde, ovako ako posmatramo neko prolazno vreme, to je za sada u redu, znači mislim da ćemo do kraja godine uspjeti taj plan da ispunimo. Da ispunite u potpunosti. Da, upravo tako. Mislim, mi sada govorimo o brojkama, ali uvek tokom godine se pojavi nešto što nije planirano, što moramo da uradimo i na kraju krajeva, kada prođe godina, mislim da se taj plan i uspešnost plana meri zadovoljstvom naših sugrađana, a ne samo s ovim brojkama. Nada se da će naplata računa i ove, kao i prethodnih godina, biti oko 95%.